Ja vas molim sada za jedan aplauz. Čini mi se da sam ovde primetio jednu damu koju vi mnogo volite i uživate u njenim glumačkim nastupima. Je li ovo stvarno Mira Banjac? Miro. Ja sam. Vi ste? Dobar dan svima. Hvala vam što ste ovde. Hvala i vama što ste došli. Čujem da ste jutros iz Novog Sada, što znači da se ovde ne lečite, nego uživate u ovim prirodnim lepotama ispod Vujna. Pa ja vama ličim na neko ko treba da se leči, mislim. Ja u stvari imam atomsku energiju. Ja tako? Pa dobro, hoćete da doručkujete, Miro, šta ste namerili danas? Ne, ja sam u stvari promoter ove banje, zalegla sam zaista za ovu divnu banju i vama sam veoma zahvalna, jer u stvari je to moja ideja da banja, pored toga što leči zdravlje, ona treba da ima jednu duhovnu klimu, da ljudima bude lepo, da ne bude ona rečenica dosadno ko u banji, nego da se kulturno osmisli, da ljudi koji dođu ovde imaju šta i da vide. Hvala vam, Žiko, za ovo lepo. Jeste vi, Miro, kao promoter malo zamerili ovde ovima iz Gornje Trepče da malo tih umetnika dovode, malo zabavljaju ljudi, ljudi dođu da se malo, da poprave zdravlje, ali treba malo i da se... Da, treba se staviti recimo u psihologiju ljudi koji će doći možda iz manjih mesta gde i nemaju mogućnosti, ali mislim da se može uvek jednom nedeljno ili 2 puta naći i za film i za neku lepu promociju, neke knjige, pesme i da dođu naši umetnici, naravno ima mladi koji bi jedva dočekali negde da se reklamiraju. Zašto ne ovde? I da uživaju u onome što rade i da ih gleda ovoliki broj ljudi koliko se jutro sakupilo ovde u Atomskoj banji. Predsednik mesne zajednice već gleda, klima glavom, znači sve će biti u redu. Ma to su sjajni ljudi, ja sam okružena pravim ljudima i lako je raditi sa pravim ljudima i nadam se da će ova banja biti jedna od poznatih banja, jer ona to zaslužuje, ona je zaista atomska. Kažu u Čačku, ovo je nešto najbolje privatizovano do sad u toj opštini i godina dana od kad je ova banja prešla u privatne ruke i prva je privatna banja u Srbiji.